i pozdravim ljudi, dobrodošli u novi klip, danas ćemo igrati Legendary i u ovom videu smo sad na nekom novom mestu, znači ovo izgleda da neko groblje, znači sad ne znam da li smo i dalje u New Yorku, ja mislim da nismo, da i kako se zove, na ovakvom mestu bi se taman uklopili oni duhovi što lete, znači oni plavi, tako da, eto ovo izgleda njihova teritorija, inače bi zapravo ovde trebali, valjda, a možda i ne, a možda i da, čak i ovdje tradim. Evo ih. Samo se nadam da neće dobiju nekakve super moći sad, pošto sam na nekom terenu koji onako je prikladan njima. Ne znam, da vidim. E jebi, nisam uspio da ga spasim. Dobro, to je tako napravljeno da bude. Ne veze, svakako evo ih ovdje opet. Da li će što pokušati da mi urade? Ne, izgleda mi samo špioniraju onako, nadgledaju. Čekaj, sad su, aha, sad su ušli u telo čovjeka, vidi, a u telo mrtvog čovjeka, znači oni sad kao zombini. Okej, sad se oni pojavljuju, prikazuju malo sebe, a malo prikazuje grobo, da. Znači, i grobove će čak da me koriste kao oružje. Okej, sad reloadimo i da uzem Animus. Inače, sad, pošto valjda više nismo na vrhu, ne znam. Sada će vjerojatno da vidimo još neke nove mutante ili kakve god stvorenja. Ali da, evo, imamo ovu pušku, ali ja ipak preferiram ovu. I mogu da uzim Animus, isto da. A što se tiče molotova koktela, pa ja imam njih 4, isto kao što imam 4 granata. Okej, sada smo pali ovdje i... Ne bi trebalo da dira i onda upravo to radi, brate, znači ovo je u negativni povrat. Okej, znači bio sam u pravu oko toga da ćemo da sretemo neka nova stvorenja, evo, ovoma se stvara neko čudo, da li treba pucam, da. To, znači, to je neko gnezno koje stvara ove male insekte, znači, mislim, pa insekti su obično mali, da. Nego, ne bih da sad potrošili svu municiju na ove bubice, a možda ima još ovih gnezda, pošto nešto se, čini mi se da se još spawnuju, iako možda ne bi trebali. Ali da, sad ćemo da se borimo protiv inseka. Ok, checkpoint. Sad smo propali kroz neku rupu, šta god. I da, sad opet idemo u neko podzemlje. Ne znam koje nešto. There's some kind of interference blocking our transponders. I've got teams on the lookout for you. Try to find a council fire team. You're safer in a group than traveling by yourself. Okay. Znači ovaj Lexington je sada izgleda u redu. Pošto na kraju prošlog videa smo videli da je bio ranjen. Vivian i ovaj Deckard su bili u normalnom stanju, dok su ostali ljudi zapravo poginuli. Tako da, eto, sad ovaj što mi pričao radio je zapravo bio taj Lexington. I eto, za sad je izgleda nas troje. Još uvijek među živima. Okej, šta je sad ovo treba bude... Ovo je jedna neka horror igrica. Ne znam, nisam očekivao da bi ovo trebalo da bude ta vrsta igrice. Ali... Da, uglavnom izgleda da ovdje imamo vukolake, okej. Ova izgleda po beku. Da. Aj sad da idemo ovde da vidimo šta se tu još nalazi. Da li ima nešto sve vukodaka. Pa ja vidim samo njih. E sad će... Čekaj šta ovo. A ova je vuko... Vlak, u pravom smislu te reči. Okej, on ima... On zapravo ima vlake, međutim na leđima, ali nema veze. Ali da, više podsjeća na vukodlaka ono nego vi. I nisam očekio da će da napane ovog vukodlaka ovdje što je bio. Tako da izgleda da ovaj lik jači. Sad ću da čekajte vidim. Ajde da ga... Da, malo je jači od ovih, ali nije nešto posebno, nije nikakav boss fight ovo je bio. A što se tiče boss fightova, ne znam. O, evo ih. E da, Lexington je pozvao velikod. Rekao im je da dođu po mesto.
wolves got everybody else. Looks like you and me are the lucky ones. Okej, okay, tamo. A nad vama bo vas. I ovaj lik izgleda crko, da. Kako ga ovaj oteo? Ne, ja sam. Da, uglavnom nastavljamo sami. I da, ja sam rekao likove, učinilo mi se da bilo više ljudi, ali ne. Čak i bre, nije valjda su to ovi mutanti napisali, to šta god su ova stvorenja. Nemoguće su oni pismeni. To je jedino Black Order mogu da napiše. Ili ovi. Obično vojnici, ne znam što bi oni to napisali. Nego ove gubice nešto, gle! Jedan mi je eksplodirao. Čekaj. Jo, ima još gnezda, čekaj. Ajde bre sad, ne želim da me pojedu ove bube. Ajde, valjda je to to. Nije, samo iskaču, ko pundravci. Aha, da, ja zapravo treba preskočit, moja glava, što se dešava. Valjda treba preskočit, ovo ne znam. Možda i ne treba. A ne, evo, ovdje ima bre, merde, vidi, nisam ih vidio odlo. Ne znam. Uglavnom, daj, ne znam što sam dva puta reloadovao. Inače, mogu sam lotove da koristim protiv onog vukodlaka, onog jačeg. Ali jebi ga nisam, zaboravio sam. Uglavnom da, ovo se zove zapravo Alpha Vukodlak. I da, ovde piše Legends and Myths, znači ovo su neke legende i mitovi. Faktički ova stvorenja su verovatno pomenuta u nekim mitologijama ili nekim, ne znam, legendama. A Pandorina kutija je faktički otvorila portal između te neke dimenzije mitova i legendi i stvarnog sveta. Mislim, nije to sama Pandorina kutija uradila, nego Lefej naterao Deckarda da ovo uradi i sad faktički Deckard treba da ispravi svoju grešku, mada opet nije on to sam uradio, već mu je to rekao, mislim, na neki način jeste, ali ono, nije on to odlučio uradi, nego mu je ovaj Lefej to rekao, tako da tog Lefeja vratno treba da ubijemo zbog toga što je napravio ovakvi problem, ali sada se borimo protiv ovih vukodlaka koji me gađaju nekom ciglom. Čekaj, aj sad da ga bacim. Ne, granatu sam bacio. Naravno, pukla je nikome. Ali da, uglavnom zapalio sam da sad pa će da bude... tako. Sad je vatrni vukodlak. Da, uzao sam ovaj njegov animus. S obzirom da je jači, možda bi trebalo da mi da više animus. Ali da, svakako ja sam ovdje na maksimumu što se tiče animusa i što se tiče municije, iskreno. Dobro, ovdje za ovu pušku baš i ne, ali za shotgun da. E sad, ne znam gdje bi trebao da ide. Možda ovdje, ne znam, vidjet ćemo. Čekaj. Ajde pokušam preskočiti. Učujem bre nekog da se dere, ne znam što se gledamo. Opet. I ovaj se popeo negdje. Gle, aj sebe zapali, ne, ono zapravo grabio sad, niti sam ovo. Ali ipak nije jedan molotov dovoljan, ili možda i jeste. Mislim ono, nije samo molotov dovoljan, ili... Čekaj bre, gde ne stalo ovo što ovaj Alfa Vukodlak? Mislim, da li to on? Nemam pojma, ja ne vidim gde mu je glava, vred. Ne znam, mislim sad vidim gde mu je glava, ali mnogo glupo ovo, zato što... To me nervira kad tako padnu, brte, na glavu ne možda im da ih vidiš. Izgleda ću morati opet spati, da. Ipak jedan molotov nije dovoljan, nego dva. Jevi ga, znači borio sam se protiv zombi vatrenog vukodlaka. Koliko god da to čudno zvučalo. Ali jevi ga, šta ću, nisam mogu da mu vidim glavu kad mu je prošao kroz zid. Znači to tako je pao na tako glup način i onda jevi ga. Nisam mogu. Nisam mogu iz prve da gubim. Ali sam mogu iz drugu. Taj bro. Checkpoint saved, ali... Da, uglavnom ovaj lik je nešto... Izgleda da imamo ne treba da biram, pošto... On je to pipnu i... Eto, vidimo kako je završio, mada... A ne, treba je ovo. E, još on se uvatio za pogrešku. Da. Ajde sad da ja okrenem lepo ovo. I da... Uđemo. Ajde sad... Kavez za vukulake, okej, Black Order, znači sada zarobljava te vukulake u nekim kavez.
Sad ćemo da vidimo. Opa, evo je. Sad ću malo da puckam s ovom puškicom. E, pa. Sad će lepo medkići da im se zariju u glavu. Čekaj, jo, evo ga bukalo. Gle, pobegu iz kaveza. Oni ih zarobljavaju, vjerojatno hoće da vrši neke eksperimente na njima ili tako nešto. A ti nećeš da pobegaš. Dobra, aj sad da uzmem Animus. I sada bi mogo da ovde negde krenu. Okej, inače, mogu bi tamo da bacim granatu, a nisam je dovoljno jako bacio, jer sam zaboravio na ono pravilo. Da treba malo duže da zadržim. Čekaj, e, aj sad. On tamo dobija neki napad. I taman lepo eksplodiralo mu u glavu od ove granate. I to je valjda bio... Izgleda da je bio ovo alfa mišlju. Okej, sad je obrnuta situacija što se tiče granati molotova, ali da, za granatu sam se zajebao, ono prvo. Mislim, za više granati sam se zajebao. Ali da, ovo sad nisam je donio da lako bače prvo. Ali dobro, makar sam bacio drugi molotov, tako treba... Ne, molotov, bre, u granatu. I tako nisam koristio metkovi da bi ubio onog upodlaka. Bilo da je alfa ili ne. Mada mislim da je bio alfa. Uglavnom da, evo sad sam ugasio ovu vatru i sada imamo još jedan checkpoint. Da, i ovdje imamo tragove od vukolaka. Ajde da uđemo unutra da vidimo šta se dešava. Ok, ovdje je neko bypassovanje, znači hakujemo vrata i sada nastavljamo dalje. Ok, znači sad ovdje imamo neke pločice i tako dalje. What, you'd rather sit out here in the middle of the night and torment a werewolf than be part of the big picture? That's the little things that keep me happy. Okay, the big stupid dog? Da, ovo su, evo ih. Primijetili su me, ovo je Black Order, znači, špionirao sam ih sad. Da, uglavnom, kako se zove, znači, oni su, oni ne znaju zbog čega treba ti vukolaci da budu uopšte u zamci, tj. Zašto uopšte treba da ih zarobe, žive. Ali, da, Lefebvre im očigledno nije rekao, znači izgleda da samo on to zna. Ali eto, znači, malo sam tu špionirao Black Order. Ali da, sada, pošto su me primijetili, sada krećemo u akciju. Ne znam ko me ovo grabao, ne, nije me niko grabao, nije to bio vukolak, to me ovaj gore me pucao. E, pucao sam sad ja njega. Tako da, on mene više ne može da puca. E, ajde da polovim ove daske, da uzem granaticu, uček, ne ima dve. Šta je bre ovo, hoću da uđem unutra, eto. Sad imam tri granate, ukup. A ovo, ako budem pucao, vratno ću da oslobodim dva vukolaka, ali ja to ne želim. Nemam vremena da se borim protiv njih, iskreno nemam ni želje. Jer onako ovdje imamo nekoga koga se sada headshotova lepo, znači, baš sam onako precizirao. A što se tiče mesta na koje ja treba da idem, to mesto još uvijek nisam otkrio. Čekaj bre, sam ja bio ovdje ili... Gdje sam ja uopšte bio? Sad sam se totalno pogubio. Imamo ovdje neke stepenice, ajde to da proverim. Okej, imamo i granatice neke. A čekaj bre, ja sam... A ne, ovdje nisam bio, ovdje nisam, da. Bio sam na drugom spratu, ali nisam bio ovdje na krovu. Opa, evo ih, padaju. Da, evo, ovdje ima taj most. Jedan onak katedrala, da, u nju treba da uđem. Tu je izgleda neka baza, da što već, ne znam da li je neprijateljska ili naša, ali da, to nam je cilj. E sad, gdje ja treba tačno da idem, to baš nisam siguran. Jer ovdje nemamo ništa. A ovdje imamo svašta. Izgleda da tu treba idem.
Dobro, znači, sada me oni čekaju, ne smiju da nastave dok im se ja ne pridružim. Ok, možda bi trebao malo da požurim. Da, ako sam i ova vrata. Aj sad, da, sad imamo još jedna vrata. E, tako, nisam kako... Opa, vi koliko granatici. Ovdje će vrata bude neki fight. Čekaj, ko je ovo puška? Ok, ajde, ne znam da li umjesto shotgun, ajde uzet ću ovo, ovaj machine gun, ovo novo oružje, znači sad imamo, eto, treću pušku po redu, mislim, koja puca onako puf, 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 a ne kao shotgun koji puca puf, puf, tako da, da, uglavnom, sad će da pucamo ovog alfa, vukodaka, i mogu bi da uzem, čekaj, ne, običu ga, a dok ta pukne, treba prođi milion godina. A dobro, ipak sam uspio da ih raznesem, čak je prvo dvojice bacili ove granate, za ono mene polove. Dobro, ajde ovaj animus da upijem, da? Imamo molotov, čekaj, sad ću da gađem nekako, sa time samo da ga pogodim, ne želim da vejstujem to. Da, upravo sam vejstuo, ne znam šta se desilo koji kura, zašto mi u ruci eksplodirao? A ne, to je neki hitbox bio 100%, znači, kutija iza me, glavi, šta je ovo? Šta treba da radi? A strelica? Okej, ovo, nisam očekio, ovo misli, nisam očekio ovo što će ovako nešto se desiti. Bukvalno, nikde mi se ovo nije desilo. Znači, to mogu alfa lukovaci da urade, da me napanu tako. Pa da, ovo me podsjeća ko, kad sam igrao Tura, kao vrte, bili mi dinosaurus, isto tako. Znači, ima one strelice, ne znam što bi što ti treba da pritiskaš. Znači, Isus me tako napali, brate. Inače, pošto ovo machine gun, znam da će mu trebati jedno milion godina da ga reloadujem. Da, kao i u svakoj igrici. I možda bi mogao nekoga da... da gađim sa granatom. Vidjet ćemo. Ali ovi obični lukovci... Da, ipak su mi ubijali ovde sve članove ovog tima, sad se samo ja ostao. Kaki bre tankovi? Prop? Beži bre! Čekaj, evo, sad će kao oni dođu, ali da, evo, i ovi me isto napadaju. I granata je pukla tamo, ne znam ja. Vuko da kotišu u kurac i ja sam bacio granata. Pa, baš su. Neko kamen je palo, da to me neko gađa. Mislim da jeste! Da. Ajde ovako da postavim tu granatu i onda... I onda... Ubijem ovu. Dobro, makar sam nekog ubio, to je bitno. E, ajde sad uglavnom pucam. A, ima je, dobro. Ajde sad mi valjda čekamo taj helikopter. Da, tamo gore samo vidimo ne ogromne ptice kako lete. E sad, što se tiče... tog helikoptera kogu valjda čekam, ne znam da li će ušte da dođe. Možda ovdje treba vidjeti. Da, izgleda da ovdje. Evo, ovog sam ubio. Relativno lako. Čekaj da vidim šta ovdje. Nema ništa. Ništa, koristit ću sad ovu pušku, jer bi možda mogo... Gle, čekaj, ajde da umjesto machine guna da se vratim nazad pa da uzmem onaj shotgun. Dobro, dobro, dolazite vi. Nego, a evo. Evo ih oni dolaze, evo odavte baš gdje sam ja krenuo, ali sad puca ove vukodake, da to je pojačanje, koje će ubrzo da ne stane ako se ovako nastaje svojim vukodacima. Čekaj, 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 bre, smiri se malo, ovako, aj sad, ovaj bacio granatu, dobro, znači nisam vidio niko ih baca. Inače, ovdje pretežno vidim ove puške, da, inače bacio sam granatu, sad vidim ću vraćati. Da, pukla je tamo, samo ne ovdje gdje treba pukla, znači, bukvalno u svakom uglu pukla. E sad ovaj jedan bacio granatu, ali ona jedva da je povredila ovu uglu, vukodaka možda ga i nije povredila. Ali da, uglavnom evo. Stigu helikopter, ali za džabe stigu.
jer bukvalno sada sad ćemo morati sami da pobedimo. Doesn't have to tell me twice. Find a hole, Deckard, and hide in it. Okay, znači i ovde neko rekao da će biti nemoguće. Morning, sunshine. Sleep well? Main assault's underway, but the Black Order's dug in all over town. It's gonna be a long walk to the cathedral. Come on, let's get it done. Dao mi SMG koji ja ne bih htio da koristim. Znači, sad ću vidimo šta imamo. Dobro, to je to. Znači, to je samo cutscene. Ali neću to da koristim. Ok, sad pošto ovde je kao neko jutro, znači Dekar je sad prespavao, ovo je sledeći dan, što znači da ću i sledeći dan da snimam nastavak. Tako da, to je bilo to što se tiče ovog videa i vidimo se uskoro, ćao!